Dodir realnosti, film Učenice Pirotske gimnazije Tanje Denčić, nagrađen drugom nagradom na ovogodišnjem festivalu srednjoškolskog filma, priča je o odrastanju deteta i odnosu sa roditeljima film govori o roditeljstvu sa neke tačke gledišta samog deteta, o greškama, kako se te greške odrazuju na samo dete i kako svaki pokušaj sakrivanja nekih stvari od deteta može da škodi samom detetu. Svaki moj film je e, napravljen od nekih mojih zapažanja. Mi smo okruženi realno decom koja su deca razvoda, deca koja pričaju stalno o svađama između svojih roditelja, koji se nekako na neki način žale, ispovedaju o svojim roditeljima i mislim da bi trebalo da pričamo više o tome. Radila je scenariju i režiju, snimanje i montažu potpisuje učenik trećeg razreda Janko Stefanović, a u realizaciji filma pomogli su joj i vršnjaci, drugari i specializovanog odeljenja za audio-vizualne umetnosti i osnovne škole nekako sam od uvek imala tu ljubav prema filmu, od uvek sam htela na neki način da utičem na svet oko mene, da nekome na bilo koji način pomognem i mislim da film zapravo može da pomogne svakom koga pogleda. Ističe i značaj znanja koje stiče tokom školovanja, a ideje za nove filmove već ima. Učenice gimnazije beleže i uspeh na konkursu Niškog filozofskog fakulteta. Najbolji kratki esej o temi u cipelama Brucoša, Strepnje i Očekivanja napisala je maturantkinja Sofija Denčić, a treće mesto osvojila je Olja Kostić.